Nakon što je Borislav Terzić Terza prevario trudnu verenicu Milicu Veličković u realitiju Elita 8 sa Sofijom Janićijević i dalje nema nameru da se smiri, iako je na stubu srama u realitiju, ali i van njega. Milica prolazi kroz pakao u spoljnjem svijetu, a koliko je na ivici nervnog sloma govori i najnoviji njen potez. Terza ovako ti stoje stvari spakovane, odluči se, hoćeš plakati za comora ili... Glasilo je pitanje koje je okačila na društvenoj mreži Instagram. Inače, sinoć se kao i svakog utorka održala žurka u Eliti 8. Takmičari Borislav Terzić Terza, Mateo Matijević i Daniel Dujković Munjes došli su kod drveta mudrosti kako bi predložili svoje zadatke, a Bora je otvorio dušu o odnosu sa Sofijom Janićijević. Ja moram da se izjadam, zaljubio sam se, Sofija mi se mnogo sviđa i u vezi smo zvanično, ona je htela još da krije, rekao je Terza. Šta je bilo ispod pokrivača, pitalo je drvo. Imamo prisne dodire, ona je jako zgodna devojka, nismo imali ništa, samo se ljubili i ti dodiri, rekao je Bora. Munjo, šta je sa tom Anom, upitalo je drvo. Mnogo mi se sviđa, u vezi smo, lepo mi je s njom, ne ljubomoriše mi za neke gluposti, rekao je Munjez. Thank you.